izvršni odbor na svojom sastanku donio jedno rešenje, jednu odluku, gde se Nikola Ignjatović, diplomirani pravnik, Srednje škole pravne, postavlja za vršioca dužnosti predsednika Studentske omladine ovde kod nas. On i Aleksandra Nikolić, ekonomista, Natalija Vidanović, profesor, Darko Manić, radnik, Svetlana Todorović, učenik, Dina Trišković, master ekonomije, Strahinja Živković, radnik, Predrag Račić, student i Dušan Antić, radnik. To je taj organ koji će sprovesti izbore. Mi očekujemo da izbori u partiju, ako ne budu izbori na Republici, budu raspisani u malom mesecu na svim nivoima, tako da će oni sprovesti izbore što se tiče škole. I ono što bih želeo da kažem, ja sam uvek govorio, mi smo uspeli da sačuvamo partiju, da vidimo koja se vrate kod nas ovde. Od nedavno je ponovo kod nas i naš drug, Dobrilo Ranđelović, i meni je zadovoljstvo da se i ljudi koji su nekada bili da se vraćaju u Srpsku partiju Srbije, jer vide verovatno da je Srpska partija Srbije jedna od najorganizovanijih partija u Srbiji.